jadę i tamo, tamo. Cala, idę na kopaonik, cala, idę na kopaonik. Третьему. Буденье не может да се опише. Значи, толико дрхти, толико срећна. Значи, толико узбуђена. Она толико воли да се вози колима. То је ненормално. Само је каже, идемо да се возимо и то је крај. То је крај. Чао, Сало. Од снега ни трага ни глас. Baš onako estetično za snim. Malo javimo, stižemo za nekih sat vremena. Trenutno smo, pojma nemam gde, stali smo Lara da piški i da malo protegnemo noge i idemo dalje. Od snega ni traga ni glasa. I polako se nazire snegić. Za nekih pola sata stižemo. Nadamo se da ima snega, bar malo. Jer ovdje je sve apsolutno suvo, kao da snijega nikad nije ni bilo. Ali gore ima kopaljagi malo, tako da nadamo se da će biti snijega. Upravo smo stigli posle 100 godina putovanja, snega skoro da nema, nažalost, ali valjda će biti. Baš malo, putevi su skroz čisti, vidi se tek tamo negdje u daljini, kažem skoro da nema, ali valjda će biti. U ormaru ti je posteljina. Evo sad ćemo vodu celo čekati. Sad ćete nas snimiti da vidite kako izgleda apartman, jako je slatko. Prvo da nam Lari da pije vodu pošto je baš ožednjela i meni se ide u WC i sve, ali snimit ćemo sve. Dođi sad, čekaj, vidim. A, dole je u autu. Činjenica. Ajde, on mi hoće ja neko sa mnom. Idemo po stvari, ajde. Cava, ti ne. Neko stane Lara sa tobom unutra. Idemo da uzmemo stvari i... Možete sve da ponesu. Pa vratit ćemo se ako baš nešto. Da ne ostaje ona sama. I eto. Vidite kako je lijepo. Vjerovatno piše neko. A mislim da ne. Ja mislim da ne. Ne, ne, vrati se, bebi. Vrati se. Izađi bolje na terasu. Mislim da je pisalo da ne. Pa da, čudo je. Da, nema, ne prepoznaje. Ne znam kako ćemo kada budemo išli na bazen. Baš je lijepo i čisto sve. Sada ću da vas snimim pogled. Kako bi bio lijep pogled, samo da ima snijega ovdje. Bi bilo dobro. Vidite ovo? Prelepo. Evo su apartmani. Evo da vidite kako izgleda apartman. Mali je, ali je sve baš slatko. Ovdje imamo malu kuhinjicu. Sad ne znam što ima od pribora, ali verujem da imaju sve. Ja, vidi! Evo da ti kuvam kafu. Sunđer Bob. Ima šoljica, džezva. Vidimo da li ima tanjira i što ima još. Ovdje nema gore ništa. Ovdje, što je ono, toster. Ovo je prazno. Onako sve što treba za kuvanje vode. Malo ova jedna ringlica. Ima pribora, da. Ovo je kantica, verujem da ima i tanjira i sad da ne razgleda. Evo ga frižider da stavimo ovo što smo poneli. S koje strane se otvara, da se uopšte... Ovdje kore. Evo ga, uključenje radi, tako da ćemo da stavimo sve. Lara je ožednjela kao luda, sad je sve isprskala ovdje pločice. Ovdje odmah sa desne strane je kupatilce, malo je, ali slatko. Evo mene. To je to, tuš kabina, ono, sve što ide. Ovdje kažem čiviluk, tu nam je 100, Veljko koji gleda gluposti. Ja koja nisam ponela sobne, ponela sam samo japanke za bazen, tako da osuđen da nosi to.
šta ću. TV, stočić, jako je slatko i imamo minijaturnu terasicu na koju, mislim, ni ne može da se izađe, može to samo tako da se puši, ništa drugo. Ništa drugo. I ovdje nam je sobica. Baš je lijepo toplo. Ovdje je posteljina za dnevnu, pošto se ovaj krevet razloči, tu će Paveljkova sestra, mi ćemo ovdje. Lijepo je sve čisto. Tako da, za sad smo stvarno zadovoljni. Jedina zamjerka što nemaju sobne papuče, ja zato nisam pala, kao sve sam se nadala, možda će da imaju, ja uvijek ponesem i uvijek svi imaju, ali eto, nema veze. To je to. Idemo da jedemo, gladni smo, žedni i čujemo se posle. Tablica množenja, lele. Da vidim to. Tablica množenja, to neću ja. Odmah si izgubila. Nemoj bolje. Ne znam šta je ovo. Zanimljivo, vidjet ćemo poslije. Daj ono drugo da vidim šta je. Ovo je zanimljivo. Mogli smo i... Taman sam htjela kažem, čovječe, ne ljuti se, nismo ponavljali. Mogli smo. A vidiš, oni... I kad sam vidjela onu šolju, sunđer boba. Da razumiješ da nije tvoja kuća, ne možeš da lajiš stalno. Čuješ? Ne može. Zaboravi ljudi da su ispred. Sad je to od mani, ajde. Sad je negdje oko 5 popodne, biti nešto. Pošle smo malo da se prošetamo na svež vazduh i da odemo do Maksija. Iako smo negdje da nađemo neku apoteku, pošto Veljka boli grlo od svih mogućih lekova koje sam ponela. I za mučninu, i za temperaturu, i 300 lekova sam ponela, ali za grlo ništa. Tako da ćemo da vidimo ako ima u blizini negdje neka apoteka. Veljko je ostao sa Larom. Njoj je toliko sad čudno, zato što nema njenog mirisa, nije navikla, ovo je prvi put da je negdje vodimo. Mnogo je mračno, znam da mi ne vidite ništa, ali bar me čujete. Uglavnom, pošle smo malo da se prošetamo. Da samo znate koliko je toplo. Od snijega ništa. Nema potrebe čak ni kapa da se stavi, rukavice mi ne trebaju, stvarno je baš toplo. Mi smo poneli svu naravno opremu zimsku, ali nema potrebe ni jakne, ni pantalone, ništa da se oblači, samo obični jakni, to je to. Stvarno je baš toplo, čak da bacim đubre. I to je to, ništa, idemo sad gore da vidimo šta ima. U blizini je Maksi, to smo vidjeli, možda 10 minuta. I ima još pak nekih radnji, možda je tu negdje apoteka. I to je to, u principu. Sutra ćemo da idemo najvjerojatnije na kupanje. Tu u blizini iznad nas ima neki ovaj spa centar, bazen. I tako to, sve se to doplaćuje, ali nema veze, jedan dan ćemo da iskoristimo na to kad već nema snijega. A u subotu su rekli da će biti snijega, tako da se nadamo da će pasti, pa da bar malo vidimo snijega. Ja sam ponela kliska, pošto... Nismo nikad skijali, kratko ostajemo da bismo sad učili da skijamo, tako da tu je klisko, sanke naravno da nismo poljeli, pro toliko stvari nije naravno bilo mesi za to, tako da smo poneli dva kliska pa da će biti malo snijega. Odjavljam se sad zato što ne mogu više, idemo usprto. Evo vraćamo se iz Maksija. Jedva smo izgurile da dođemo do Maksija. Možda ne deluje da je toliko uzbrdica, ali boga mi jeste. Katastrofa, em je pretoplo, skuvale smo se. Da, ovdje je toplije nego kod nas, ali stvarno. Tako da idemo sad nazad do apoteke i idemo na kafu. Da, do apoteke nema šanse da odemo, zato što i od Maksija nam treba do apoteke još 6 km. Apsolutno nema šanse, jedva smo izgurale i ovo do Maksija, tako da ćemo sutra kolima. Nek Veljko malo odmori, uzela sam mu negro bombone pa nek njih jede dok ne odemo do apoteke. To je to, uzela sam malo mandarina, limun, još pak neke sitnice smo kupile, ništa bitno. Tako da to je to, idemo nazad, kako je sad lakše kad idemo nizbrdo. Znači, crkla ćemo dok smo se popile, jer kažem, pritom je pretoplo, ja imam ispod
neki duk sa krznom, znači mokra sam cijela. Tako idemo nazad. Mogu misliti kako je njo ispod ovog krzna. Majke. Šta mislite šta se radi sad? Kokaju se kokice. Iako smo bili do Maxija, kupili čips i još smo pre puta svratili i suzili nešto od griskalica, ali ništa bez domaćih kokica i mene genijalca koji je poneo kokičar. Sve je sjajno, samo so nemamo. Čudi me da nemaju ni so, šećer, kafu, mislim te osnovne stvari. Da sam znala, ponela bih, uglavnom to svi imaju. Tako da eto još jedne zamerke. Mislim, malo bez veze. Ako već imaju kuhinju, i sav pribor i sve, bar to osnovno, šećer, so, bar su to mogli da obezbede. Mislim, imaju činice, ali su sve apsolutno prazne, baš bez vese. Mislim, se svetala, pogledamo, mogli smo kupimo sad u Maxiju, ali ajde, nema vese. Još ćemo neslane, šta se radi. Ajde da piškiš. Idemo napolje da piškiš. Dobro jutro. 7:50 je. Jo, spavala sam ko na iklama. Lara je našla društvo. Neće da se druži s tobom, dođi. Jutro, nadam se da me lijepo vidite i čujete, pošto ovdje kad sam upali sve, matka se pali ova ventilacija, to me strašno nervirali što da radim. Nisam kod kuće. Sada je 8 sati, probila sam se vadila Laru da piški. Znači da se umijem, ponela sam ovu mivalicu, što je najmanje tako ovdje koju imam, pa... Prošim dok sam ovdje onako imam malo, možda i čak ovdje i potrušim. E sad što se tiče današnjih planova, nemam pojma, snega nema uopšte i dalje. Znači sve je bez, sve je suho kao da nismo na planini, znači ni trunčice snega nema. Tako da stvarno ne znam gdje ćemo, šta ćemo danas da radimo. Mislim, šetat ćemo sigurno, ali nešto nije mi zanimljivo da... Mislim, nije mi zanimljivo. Ovdje nema toliko zanimljivih stvari da se obiđe, ovdje je normalno više priroda, ali je lepše da šetite kroz prirodu kad ima snijega. Mislim, to nam je bio plan. E sad, šetat ćemo svakako, ali bi bilo 10 puta zanimljivije da ima snijega. I vidimo da se... Igramo u snijegu da se spuštamo ovako i malo bez veze. Tako da ne znam, sad smo ustali da popijemo kavu, da doručkujemo i onda ćemo već da vidimo gdje i šta i kako. Inače, jako loše sam spavala zato što je krevet očajan. Kako mrdem, tako krčim. Dušek je neudoban, jasno, joj. Ja obično nisam nekako se žalila, sam mi je baš onako bilo nezgodno. Stavit ću ovaj puder koji sam ponela. Čisto malo da izgledam svežije. Da budem bijela baš onoliko kao vampir.
češljem, češljem mi je u koferu i to je to, idemo da pijemo kafu, doručkujemo i vidimo se vjerojatno poslije negdje na polju. Dobro jutro. Dobro jutro, čin čin. Kokica od sinoć, mogu da se bace, naslonem.